Ciao. Da li znate da ste stigli u najtrofejniji klub? Sada ću da vam pokažem nešto što je naša osnovna tehnika. Ovako se kreću. Ovako. Radimo taj udarac. Gledaj pravo. Gledaj pravo, ne u pod. Protivnik je ispred tebe, nije na podu. Mislim da se nismo svidjeli. Uvijek nas je terila da radimo sa malim dečacima. Bilo je glupo. Morao sam da joj kažem. Ipak kako da naučim nešto ako radim sa ljudima koji su slabiji od mene. Pa ja da budem s ovim malim dečacima. Evo već pola sata trenera, pa mogu ja tamo. Isto. Šta ćemo? Nećeš da radiš s dečacima. Ni ti nećeš da radiš s dečacima. Ne. Okej, Nina, stani sa Simom. Tasa, stani sa Milicom. Eto, to ti kad se puniš. Svaki put se ti puniš. E, čuti. Ajmo, brže. Čuti kad ti kažem. Eto, kad ne može da čuti. Nikad ne može da čuti. Sada uvežbavamo udarac. Tasa, slušaš ili pričaš sa Milicom? Slušam. Vidim. Ajmo ovako. Preklop. Do glave i vraćamo nazad. Pesnica mora da bude na dola okrenuta, ne ovako. Ili jasno? I onda smo, naravno, sve uprskali. E, ajde sada svi da sednemo do zida. Čekaj. Vas četvor ostajete ovde. Ajde ovi novi malo da pokažu šta su naučili. Bio bi red, jel tako? E, može, tako? Ajmo, stani u gard. Ajmo prvo Tasa nek pokaže. Ostali gledamo, pratimo šta se dešava. Gde si bio spreman? Gde je gard? Gde, kako stoje noge? Pesnica ovako ili ovako? Ajde, lepo stani. Dobro. Ajmo, gard. Ajmo, pokaži šta se dešava. A do glave? U prazno. Da umlatiš muve. Tako. Ajmo, Sima, ti. A šta smo rekli za ruku sa strane? Kako se radi dirati? Tako je. Kad sam dobio još sitniju devojčicu za sparing, tad sam već morao malo da pazim. Ipak sam prejak. Slušaj, neću ja uopšte, ali uopšte. Ja ću neću jako da udarim, znaš? Ajmo, pokaži šta si naučio. Opet mlatiš muve. Vidi gde ti Nikolina drži ruku. Nina, ajdemo pokaži šta će... Da li ovako držimo gard? Ne, ovako. Tako. Ajde sad kao što si malo pre držao gard. Sami. Nina, pokaži šta će da mu se desi. Cela glava otvorena. Znači, Nina može bilo kad da krene pesnicom i pravo u nos. Zato moramo držimo ruku ispred i zatvorenu pesnicu. Ako Nina krene... Možemo blokirati, ali tako? Jasno je da Atanasije vrlo dobro zna šta treba da radi, ali iz poštovanja prema Nini ne želi da se pravi važan. Na kraju krajeva, zašto bi uopšte Nina krenula na njega? I njoj je verovatno jasno da je Atanasije mnogo veštiji borac od nje. Dobro, upravo ste. Nije baš veštiji. Ajmo ostali gore. Vidi ovo. Noga gore, odavde, pravo u glavu. Ajmo još jedno. Ovde, pravu glavu. Može? Može. Hoćemo moći to? Može. Ajmo. Ajmo, Luka, gore. Izbaci ruku napred. Tako, ajmo, ispruži. Moraš da pipneš ovako, kao da si lupi patriotlonsku nogu. Ajmo. Tako je, samo probaj malo bliže. Ne. Tako je. Ajmo, vidi ovako. Probaj da podigneš nogu. Ovde. Ovde. Da možeš da baciš nogu gore, odavde. Iz kolena. Ispržiš nogu iz kolena. Tako je, bravo. To je već bolje, ali moraš brže da vratiš nogu. Da te, ona može da ti skloni nogu i da napravi pojem. Ajde da probamo to. Sasa, vidi ovo. Do glave. Ovde si radi u prazno. Bavo tamo. Ajmo. Kad se sad malo setim,
Mi smo više od pola treninga radili po kazni. E, vas dvojica, pošto ste se mangupirali, skoro pola treninga, ajmo gore noga, ruke ovde i kažnjeni ste. Ajmo! U početku mi je bila simpatična. To ti je to. Žene. Ništa drugo nisam ni mogao da očekujem. Kad sam sa Tasom. Ali bilo mi je malo glupo zbog ostalih. David i Miloš su višestruki prvaci Srbije u svojim disciplinama, a osvajali su titule i na balkanskim, pa i evropskim prvenstvima. Baš kao i dosta njihovih kolega iz kluba. Svi ti uspesi doprinjeli su tome da kickboks klub B-Gym iz Batajnice prošlu godinu završi kao najuspešniji kickboks klub u zemlji. Dakle, velika je čast nositi njihov dres. A da bi zaslužili tu čast, naši junaci će morati još dosta da se oznoje. Simo, Taso, Milica i Nina, dođite ovde. Ajmo, ajmo, brzo, brzo, brzo. E, sad smo radili ovakvu tehniku bez opreme, ali sad, pošto ćemo raditi sparing, malo da pokažete kako to izgleda, i onima tamo koji sede ovde i gledaju, morate da stavite zaštitnu opremu. To koristimo na takmičenjima i s ovom opremom radimo borbu. Borba! Ajmo, kreni. Tako, ajmo. Tako je, bravo. Tako, bravo, lepo do glave. Rekla si da hoćeš da radiš, da nećeš sada časim. Ali izbaci ga. Već si u video grešku ispraviš. Ajmo, ajmo još malo. O, bravo, pazi glavu, ajmo. Kreći se, moraš da se krećiš. Ajmo, kreći se, kreći se. Kreći se, skloni nogu, skloni nogu. Na kraj borbe, pozdrav! Tako je. Da, mam, kad sam pomislio da smo izdržali... Taso, šta je ovo, Taso? A? Ajmo 200 trbušnjaka.